E tako, vidjeli smo priče koje za nas očekuju 150 minuta. Iako se misli da je Slobodan Cagić sišao s planine, nije još i dalje na Zlatiboru. Slobodane, kako ćeš iskoristiti ovaj posljednji dan na planini i nadam se da nemaš smetnje? Ja se čudim zašto vas tako slabo čujem, ali sam na početku emisije dobio objašnjenje. Današnji dan na planini provešćemo na ovom nižem delu planine, dakle u turističkom centru Zlatibor ili na Kraljevim vodama, ako više volite. Pokušat ćemo da saznamo koliko koštaju poneke stvari. Otići ćemo na pijacu, vidjet ćemo koliko košta vikend za dvoje na Zlatiboru, a pokušat ćemo da saznamo i zašto su ovde tako skupe palačinke. Verujem s razlogom, ali o tome u narednim satima u našoj emisiji.